se brinn uomeni, uvek me vode na reku, vode me gde poželim. Baka pravi najbolje kolače, baka mi je kupila mače, moja baka lepo miriše, svaki dan je volim sve više.
Acle, vitro, trvoj, trvo, imate temperaturu. Dajte da pogledam puls. Aha, hodite li srce da ispitamo? Meša li se Mišo, ostavi me na miru. Glavobolja, ubrzan rad pulsa. Da. Znači, glavobolja, mala temperatura, ubrzan puls. Dakle, ovako. Uzimat ćete aspirin 3 tablete dnevno. Naravno, sa čajem, ne sa vodom. Stavljat ćete na čelo obruge sa sirčetom. Vajda misli da nije ništa. Postupite po ovom recetu i sveće biti u redu. A nerviran je smeta? Pas. Kako su sudine? Eto tako. Neće da jedu hranu, stalno izlaze na ulicu, a uveče ne pere noge. Pa taj vam stvarno pogoršava bolest. Dobro, kad biste za njega napisali jedan recept da ga izlečimo. Naravno, napisat. Ja najviše volim baku i deku, zato što me najduzljane puštaju, igrali su sa mnom i puštaju me nego mama i tata. Ako sretneš moju baku, nek te samo nas u kapu, ti priđi srca laka kao da je tvoja baka. Pomozi joj mali druže, jer joj noge slabo služe. A i oči teško vide, pa mi baka slabo ide. Prepoznat ćeš moju baku i po hodu i koraku, i po beloj sedoj kosi i po štapu što ga nosi. Kroz broj kola i auta, Rebekije preko puta. Da u nebi bučnog grada, moja baka ne nastaje. A kad baka dođe kući, sretno će ispeti kuća. Od tebi će sva u sreći, mnogo lepa meni reći. Pazi me kad se kupim, pazi me da me, ne zbavi voda. Čuvaj me dok se venim na trešnju kumbrodu. Moja baka se malo zbila i izdaju mi stare noge, ali to nije nikakvo čudo, te noge nose godine mnogo. Moje baku i deku zato često ne vidim. Deda voli Lunu, priče i uspomene, a najviše od svega kaže da voli mene. Pazi me kad se kupam, da me voda ne zgradi.
čuo me kad se penjem na trešnju punu ploda. Deko moj, dekice, volim te najviše na svijetu. Ja volim baku i deku, oni se brinu o meni, uvek me vode na reku, vode me gde poželim. Baka pravi najbolje kolače, baka mi je kupila mače, moja baka lepo miriše, svaki dan je volim sve više.